A od 19 ostale su tri. Danas su se tri ekipe veslača maturanata izborile za finale u trci vesla i za svoju školu. Beogradska hronika od 17:40 sa Savskog rukavca. Prenosimo finale, ali kao i uvek imamo i goste iznenađenja, a danas je bilo ovako. Matematička gimnazija prvi je učesnik finala. Treća i deseta su pružile maksimum, a matematičari su pokazali da su i fair play igrači. Svaka čast trećoj. U početku su oni vodili, imali smo nekako loš start. Neki su ispali, a kasnije smo se i vratili, veslali puno snagom do kraja. Trener nas je vodrio, stvarno, ona, dobra trka, stvarno. Jedva dolazite do daha, znači nije bilo lako? Pa svakako nije bilo lako, s obzirom da nam se desilo ono što nam se desilo na sred trke, pa smo morali da izvučemo sve snage, ali izvukli smo, hvala Bogu. I eto, pobedili smo, prošli smo finale. 13. 14. Bašnja! Sad! Još bolje vreme nego u kvalifikacijama postigla je 13. gimnazija. Uprkos sjajnom rezultatu, 14. nije uspela da se plasira u finale. Je li vas to profesor naučio da budete samo kritični jako? Pa to je jedini način da izvučemo najbolje iz sebe i čuvamo najbolje za kraj. Šta da onda očekujemo u finalu? Nadamo se najboljem vremenu do sada i idemo na medalju. Mislim svako na zlato. 13. odlučila da ne da pehar. Da pehar ostane u 13. i ove godine. 13. odlučila da obori rekord sutra, pa to je to. U trećoj polufinalnoj trci našle su se Zemunska i gimnazija Sveti Sava. Najneizvesnija trka. Pobednik se nije znao do poslednje sekunde. Tolika je i bila razlika u korist gimnazije Sveti Sava. Bili smo, jako smo sportski pristupili, jako odmerano i hladne glave i na kraju je opet ta velika želja svih članova u timu presudila da se prvi put plasiramo u finalu. Meni čak uopšte ne deluje kao da ste bili na vodi, znači niti ste se umorili, kao neki lagani trening. Nismo se umorili, ali hrabro srce jako snažno je povuklo celu ekipu i zato smo i pobedili. Ja sam bila fascinirana stvarno na kraju da smo mi ipak dobili, ipak je to samo želja bila. Oni su neiskusni, nikad nisu veslali do sad, tako da je stvarno bilo super. Matematičari 13. teška konkurencija. Ne gledamo konkurenciju, gledamo sebe i veslamo svoje i to je to. Rezultati će se sami pokazati. U finalu, kažu stručnjaci, svi imaju jednake šanse za pobedu. Tri škole, tri različite taktike. Šta će presuditi? Snaga, stabilnost ili sinhronizovanost? To ćemo saznati sutra oko 18 časova u emisiji Beogradske hronike. Maturanti, finalisti, srećno!